Ono što sam rekao na početku, to nema naravno nikakve dileme, da ne postoji ništa. I nijedan događaj, nijedan pojedinac o kome ja ne znam, ne znam do kraja suštinu priče. Jedino je reč o tome da li ja pribegavam taktici da o nekim stvarima ne govorim iz više hiljada razloga. Iz razloga opšteg dobra, iz razloga opšte koristi, iz razloga nepravljenja štete gde nema potrebe, iz strateških razloga, a ne zato što se bilo čega plašim ili postoji nešto da ne znam. Ja sam svaki događaj predvideo unapred, a kamoli događaje vezane za mene, moj život, moja stremljenja, moje bitisanje. Ne postoji ništa što nisam znao i ne postoji ništa što nisam znao unapred i ne postoji ništa što nisam znao i ranije i kasnije i u budućnosti.